Ali sve je to u oku posmatrača. Da, da, da. A zamisli realno da si dobio kartu, Kosti. Smorio bi se. Pa... Smorio bi se. Bene bi, ne seri. Smorio. A što ćemo da je taj, Kosti? Hajde. Pa, to je urban lik, a radiš na neurban lik. Pa znam, ali nisu djeli da tega Kosti gleda. Pa šta, a ti bi popizdjao da smo da tako da. A realno je glupo, brate. Pa, mislim, ne bi ja popizde, obuko bi ja to, šta? Ali bit čam trao, ne, evo dostatak. Pa ja sam rekao, mislim, neko si nisu, ja sam to ne pitao. Pa dobro, kad si vidiš što je ovaj dobio, odjednom ti se naprosto mnogo si trao. Ne, kad sam ja obukao farmerke i poslije, kad sam vidio da to na bilo šta liči, onda već, ali ja u ovome ovako došao tamo i obači preko ga. Vladimir, to se obači na gola tijela. Ajoj. Vladimir, samo to imaš, kaže mi. Pa ako da, stvarno, ako stvarno. I on ti on, jedno vrijeme čutao i onda je rekao, snađi se kao vidi sa djevojkama, kao da ti pomognu, kao malo, znaš šta ćeš. I onda sjećam, pošto je na niciplama crveno, pa gore o crvenu ličilo da ima neke veze, razumiješ? I u kojem ispala faca i gore skinuti kapa, šešir, zadovoljan sam, nije loše. Pitajla sam ja po pitanju slika i tih fora, stvarno? Da se primijetiti. Pa ti nisi, ne? Pa, čekaj. Ali manje opet od sebe. Misliš? Mhm. A? Moguće. Volim da slikam. A voliš da slikaš? I da slikam, i da slikam. Možem. Da slikam druge ljude, predele neke situacije, to sve. Kapiraš. Cowboy baby. Ja sam Manuel, samo druga frizura, ajde! Veliki brate, Manuel, samo druga frizura! Iskuliraj Manuela. Ona ne prepozna sada. Jebik. Ej, kad su slike onako one što smo slikali ispale tako dobre gdje sam se slikao sa onim, zamisli sada sam se slikao. Sad ovako, sad onako, ne može više tako, nek ti prosto bude sve. Šta je subot, subotu je emisija, čovječe. Bila pre. Oni umor da je namjer nas uvode malo da vi to vidimo, ostimo kako je posao od kod dana. Brate, to je 100%. Znači, ja bih za smislio fore da dovolim na pitanje na tamo. Haos. Samo što ti kaže da ne zaboravim to, ali sprdanje će bude. Znaš? Danas je bilo vrh. Vrh. Tebi? A? Nije baš bilo sve jedno. Ne, nego... Šta? Ne, ne smijem da pričam. A? Da. Imamo mi tu neku istoriju. Reće mi, ako to da te ne dira više, kao da mi došla. Ništa, nebitno. A za Lucija mi je gospođo. Ja rekao sad ja kaže vrela južnjačka, krv je u pitanju. A koja nisam ja južnjačka, nego to se ja zezam zbog onog dodatka, kapiraš? Pa nebitno. Rukovi su da. Šta? Rukovi. Znači, kako oni nisu svjesni da ja i ti nemamo... Oje, kako je sako... Ti i ja. Kako oni svjesni da ti i ja stvarno ovdje nemamo uslove da se mi jedno drugo zaljubimo? Pa... Kako oni toga nisu svjesni? Ja ću da kažem Irini kada budem došao kod nje tamo. Ne reći ti. I Marijani će... Otkud meni uslove da se ja zaljubim u Danicu, aj bez, i njoj u mene, aj bez. Šta ja njoj mogu da ponudim se jednog skromnog zagrljaja ovdje u kući? I po neku anegdotu, foru i tako nešto. Ljubi su romantici, oni kažu to je isto dobro. Pa ja i ti, ja sam ovdje najromantičniji, možda u istoriji ovog se, ja. Realno. Odnosam se, ne svodi na polacanje. Pa to je zagrljaja, imaženja i pogleda, razumeš? Realno. Pa to pogleda.
mi kažu kako gleda. Vi da sprovali te jedne. Svi čitaju moje poglede i jao Bože dragi, ja ne moram ni da pričam, već samo da gledam. Jer ona gospođa provalila, jer ona gospođa provalila pogled. Ma gospod, pa gospođa, mislim. Što si ti provalila pogled? Sažna, a Irina Mišog? Više neću da pričam, samo da gledam, a vi čitajte moje poglede, pošto svi tako tumače, dobro, pogled. Ona reka pogled levo, a to je sad bilo desno, gospođa. Znači, pa gledam se da to nešto. Da, pa samo, ne znam, u bojice ste mi bili s te leve strane. Pa dobra, on je bio baš... Oj, baš te. Bilo je tu još ljudi, ne znam. Zato i Mira Tanga i... Ko je još? Igraš. I meni je drago što je na... Volio bi da je na početku tu s njom bi imala vrhunski odnos. Da što je okej da je ovak? Vrhunski odnos. Toliko godina nisam video i mnogo je sazdala i promenila se u pozitivnu smislu. Ja se nemam znam dok je bila klinika. Nema ni hleba. Aj, hvala. Volim te odvuci me do sobe. Odneću ti još malo sedim. Odvuci. Ja ću da tebe buča, nisi ti za buča. Ti si za tako te neke... nježne i na momente ne mogu da kada grube, ali temperamentne reakcije. Znaš. Svi nešto ne idu da kažu zbog mene, šta oni se tipuju zbog mene, brate, brije, brate. Glupo malo tog brate, zar to ja kad bi gledao nego, ja kad bi govorio brate, delao bi ko neki dripac, majke, iskreno. Pa ja ću to sve priznati, šta? Ne biš ti dužo, šta da priznaš sve to? Pa ovo da bi neko bio... Sve to činiš. Ali sam iskren, to mi je, znači, lična karta života. Razumeš? Lična karta života. Da, jedino si ti iskren. Ne, jedino, ali sam iskren. Jel nisam? Pa jesi, ja mislim. Šta? Pa i ti si iskren. Do neke granice. A ti hoćeš da kažeš da si iskren preko svake granice, ne mogu te temu. Ovdje da, a prema tebi ne. Mislim i ovdje, niko nije. Jesam, brate, da. Pa niko nije. Pa kad poredili ovdje ko je iskren bio i ko se nije folirao, jebi. Premotam na film. Svi u nekim situacijama ne budu iskreni. Dobro. I svi se nekad isfoliraju. Prema tome, te priče, ja sam iskren, ja sve uvek ovo, a možeš okačiti mačku, ali... Čijemo, na tvojom? No, na mom frajeru. Sve. Da li mi šama najde? Što? Zato. Jak, sve. Ajde. Što? Zato što sam malo prepotegao neke teme što nisam tebao, ali se me ne uvijela. Šama? Ma kjero.